dancing for a wonder. Dobro veče. Tu smo. I sad ćemo vas uključiti. Cijelo vrijeme zvoni telefon. Da ne bude posle što niste, što jeste. Uključit ćemo sada dvoje vas. Naravno i sve ostale ćemo uključiti kasnije. 067-7300 je broj telefona koji ste nazvali. I dobro veče poželit ćemo kome? Halo, čao. Ćao i vama. Ko je sa nama? Mina iz Novog Sada. Mina iz New Now. Mina, reci nam prvo za koji highlight glasaš. Pa ne znam pravo da vam kažem da li da glasam za Kece ili za dvojku, pošto su mi Janjuš i Miki generalno favoriti. Uh-huh. Oni su mi onako sjajni. Ko ti je draži? Pa ne znam šta bi rekla. Obojice imaju neku svoju posebnu čar, onako znaju da zaigraju na samom početku i da učine da reality bude zanimljiv generalno, dok se svi onako negdje drže na negdje na 50% snaga, oni u startu daju svoj maksimum, tako da ne mogu da ti kažem ko mi je favorit. Dobro, onda ćemo pisati po pola boda, režija, molim vas, gore po pola boda stavite na ova dva klipa. Reci mi, imaš neko konkretno pitanje za Milicu ili ćeš da komentarišemo neku temu? Ovako, za početak ja bih htjela da poželim dobrodošlicu Jeleni, koja je sjajna. Hvala. Bolje se snašla? I da, upravo tako i ne sumnjam da će biti tako, zato što je generalno onako dobar igrač, dobar komentator i to je osnovna predispozicija, stvari da budeš i dobar voditelj. Tako a i dobre lapsus imam što je potrebno za ovu emisiju, tako da bit će to sve okej. Okay. Hvala puno. Nema na čemu. A generalno, pre nego što pozdravim Milicu, ja bih htjela nešto za drugo da prokomentarišem. Ja sam se jučer pokušala uključiti kada je bila Ljuba gost. Da. Toliko je kudila sve druge igrače, koliko nisu lojalni, koliko su ovakvi, onakvi, generalno Irmu, kakav odnos ima prema našoj državi i tako dalje. Ne znam koliko ste svi ispratili, ali u principu ja sam neko ko zaista onako prati reality. Ta ista Aleksandra Subotić je igrala na zastavi Srbije pijana u drugom realitiju pored bazena. Znači, i zaista ima sreću što nisu odreagovali organi reda. To nismo upućeni, svakako ne pričali o drugom realitiju, ni da pričamo o toj temi. Ne, nije tema realitiju, ali, tema je čovjek. Svatam, znači, ali u svakom slučaju svak hvali svog, tako da... Života. Tako da ne možemo zaboraviti šta je neko uradio pre dve godine ako je bio nekom drugom realitiju. Ona je njena majka, ceo njen život. Također ta ista Dalila osporava Irmu koja je genijalna. Napominje da se ona kači na neke druge osobe da bi napravila priču. Ta ista Dalila u svom prvom realitiju, nebitno je koji je i kako se zove, prvu rečenicu što je rekla zašto je došla za raspitnika Macu diskreciju. Tako da, kao i ona se zakačila na nekog nekada, da? Naravno. To je bila prva rečenica. Ušla u tregerkama, sva raščupana, nije imala ni nadogradnju, ni ništa. Bez šminke, bez ičega. Tražila paštetu jer je bila gladna i rekla da je došla da raspitnika Matu diskreciju. Uh-huh. Tako da toliko o tome, osim tim sada velikim igračima, svi su oni nekad jeli paštetu i nakačili se na nekog. Tako dobro. Da, samo dobro. To da ne zaboravimo. A recite mi, već su krenuli neki novi parovi. Da li vam je možda neki privukao pažnju ili mislite da bi neko od dvoje ljudi koji možda još nisu stupili u bilo kakav kontakt mogli da se spoje tokom ovog reality? Meni su generalno simpatični Milica i Mensur, onako negdje spoj nespojivog za sada, ali onako negdje Mensur na svoj način onako polako i taktično gradi neku priču, nisu mi loši, ali ja onako negdje podržavam Matoru u njenim svojim ludorijama, tako da ako napravi nešto sa Irmom, to će biti cirkus. A šta mislite o Stani i o Marku? Šta nema će se toga to dešavati? Ništa. Nema toga ništa, Stanija nekako... Ima svoga Marka. Nije mi ušlo tako na velika vrata kako se negdje očekivalo od nje. Ja nju generalno poštujem, onako negdje gradila se lijepo, polako, sve je to okej, okay, ali nema mi tu neku energiju koju je imala u prethodnim realitijima i mislim da je onako negdje svesna da je ostavila nešto što želi da sačuva. Tako da mislim da od te cijele priče neće biti ništa. Što se tiče izbora novih igrača, za sad mi je sve okej, okay. Nemamo da kažem nešto da zamerim na ovaj ili na ovaj način. Svako je tu, ako se setimo filma Showgirls, ono, moraš nekom podmetnuti nogu da bi se popeo do vrha.
Tako da svako traži svoje parče neba i svoje parče hleba i to je sasvim okej. I neverovatno mi je da stari reality igrače osporavaju nove, a isto su to radili. Ti ste Aleksandra u prvom realityu u kom je bila imala navodno seks iza zatvorenih vrata sa Mladenom Vuletićem da bi bila pozvana prvi put u reality, a drugi ozbiljniji. Tako da sve mi je to degute da neko na taj način komentariše drugi da se kače na nekog, a isto su to radili. Samo što je nažalost neka kolektivna amnezija zavladala, pa prosto ljudi to zaborave ili se prave da zaborave kako god. Ali srećem još uvijek ima negdje ljudi koji prate, podsjete, komentarišu, pa dođe to sve na svoje. Mi imamo još jedno uključenje, tako da ćemo morati malo da te skratimo, ali u svakom slučaju zovi nas češće, pošto vidimo da si dobro upućena u reality. Prije nego što se pozdravimo, da li imaš Milici, koliko i čujem, krenula si? Milica je sjajna, Milica je genijalna. Nije neko kako kažu da je depresivna ili šta god. Mislim da je Bura previše krade njenu energiju. To je onako negde moje mišljenje, bez obzira što onako negde ona vidi njega kao showmana koji je može podržati. Mislim da on previše krade njenu energiju i da ona ima sjajnu energiju i da treba da se čuva zaista za nekog drugog. Bura je nekog ko doživljava takozvane slomove i pravio i frke samo u njenom društvu i njenom okruženju, a kad je sa Nikišom, Pikišom, Nikišom, tu je verovatno sjajan i bajan, zato što to njemu treba i to su njegovi drugovi, a u njenom salonu će napraviti frku, pred njenim prijateljima će napraviti frku i tako dalje. I to će biti stalno tako. I on se upali isključivo kad ona planira i nađe nekog, evo sa carem, kad je krenulo nešto, tad se on naprasno došao, vratio u reality. Prosto čovjek joj ne da da živi njen život, vraća je se samo na taj način, a kad je vrati, onda ko full ne zna šta će od života, ne zna šta su planovi. Tako da je on jedan folirant kog treba da se reši put hitno ako želi sebi dobro. Vera u Boga, samo napred i guraj. Vidim da ideš pod ostrog, moli se Bogu, guraj napred, mani se tih emotivnih vampira koji te cepaju bez potrebe. Možeš ti to sama, ti si lafica. Hvala vam. Hvala vam. Nima na čemu. Svako dobro i eto, neko čeka vjerovatno na red da se uključi i ja mu želim isto tako da kaže sve kako jeste. Mico, samo napred. Hvala, pozdrav, čućemo se onda sa vama još koji put. Mi imamo još nekog na vezi, a onda brzo idemo na prvi pregled dana. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer, ovdje Duško iz Smedreva. Dobro večer. Dobro večer, Duško, evo Jelena će pričati sa tobom. Tako da mogu da pojačate malo vezi. Da, evo Smederevo se javilo. Dobro večer, gospodine, šta imate da nam kažete? Možete da nas kritikujete ili hvalite? Ako prvo pozdrav za sve vas, pozdrav za Milicu. Pozdrav mi ovu gledaliku prethodnu, jako je pametno sve rekla. Milice, mogu samo nešto ti kažem, treba da se okaneš Bore, čovjek je narcis, da je ostao u krem barabama i da nastavio da radi ono što je u početku radio, bio bi uspešan, ovako sam je sebe upropastio. Dobro. Ovako, ja se bavim humanitarnim radom, pa bih zamolio sve gledalce koje je moguće da na 787-30-30 pošalju poruku 787-30-30 za Malog Luku. I u Vranu organizujemo humanitarni koncert u nedelju 16. pa ko može neka dođe, u 6.30 počinje koncert na stadionu u Vranovu. Dakle, 787-30-30. Tako. Ja bih isto samo zamolila i za Malu Vanju. Eto, čula sam danas da baš ide sporo skupljanje glasova za nju. Eto, kogod može nek pošalje za Malu Vanju. Eto, ja izazivam sve moje prijatelje da pošalju bar jednu poruku za nju i za svakog, naravno. Ovako, imam još nešto da kažem. Ja sam u nedelju, pre jedno dve nedelje, organizovao u Smederevu na trgu koncert humanitarni za skupljanje novca za decu sa jednom humanitarnom organizacijom. Jeste bilo loše vreme, ali jako malo ljudi je došlo na taj koncert. To je sve bilo za decu, program za decu je trebao da bude savršen. Bilo bi nešto što deca nikada nisu videla do tad, ali nažalost Smederevci kao ni Požarevljani nakon toga nisu se baš nešto odazvali. Njima su bitni koncerti, bitni su i poznate ličnosti, nego za svoju decu da se bore. Zvao sam i stranku SNS, 13 godine sam član, pa sam se na kraju odjavio iz te stranke zato što nisu hteli to da podrže i crkvu i svašta nešto. Nažalost, ljudi u našoj zemlji nisu sposobni da misle inteligentno, već su sposobni samo da gledaju svoje interese. Nažalost, takvi smo ljudi. Hvala vam. Ima ih koji jesu. Čuli su svi vaš apel, tako da eto, ponavljamo naravno svima koliko ste u mogućnosti. Naravno, pošaljite poruku
pomoći. Mi ćemo ići sada na prvi pregled dana. Milica, da li želiš nešto da kažeš prije što idemo na prvi pregled dana za gošću koja te prije hvalila? Čak i ovaj, u stvari, čovjek. Aha, pa dobro, nisam stigao da odgovorim. Pa dobro, ima sve to. Nekad bude u pravu to što je ona rekla, da on je neko ko definitivno je u svom društvu, u svom okruženju pozitivac i on je jako pozitivan lik za druženje, za ekipu, za provod, za sve to. I svi, čak i neki moji prijatelji ga gotive i vole onako odvojeno od mene da se druže sa njima. Sad to što je u ljubavi takav, to je druga priča. Jeste vi sad zajedno? Ne. Ne? Od kad je tako? Jesu li... Pa, tako je zadnjih sigurno dve nedelje, te da onako baš smo u nekom kontinuitetu u svađama. Sad smo se malo odvojili da vidimo šta će vreme da pokaže. Tako je, kako je, eto, ne znam. Čujemo se sve normalno, pričamo kao da smo zajedno, ali jednostavno... Vidjet ću, nemam pojma. Dobro. Slušat ćemo naravno Milicu do kraja ove emisije. Vi zovite dalje 067-7300. Postavljajte pitanje na red Donja Crta, pitan za druga, a mi idemo na prvi pregled dana za večeras. Dan drugi. 11 sati i 2 minuta. Luksa, nisi svestan koliko mi je drago što si mi ovo otkrio, da kad sutra ujutru krenem opet s ovom muzikom, da im to sve ispričam. Ali ovi ljudi isto to ne znaju. Ja sam slučajno... Ovo sad što ti meni ispričao mi je toliko drago za to da mi... Znači, ovo... Ovo i jeste sektaška muzika kad pogledaš. Jel oni svi imaju to što... Ne, separej, kristali, BMW, Mercedesi, a nemoj za kifu. To je tuđ kristal, to je separe. Ako si došla za separe, gde su BMW i kristali, znači možeš popušati k*** s tom čiki, jesi ti bez para. Pa jeste, ove pesme prave k*** od naše dece. Ona je došla sad tu u reality, verovatno većina ih je bez Bankovića. I sad ona ovdje bude poznata, popularna i ona sluša to. Separe, kristal, ovo ono, večerala parizera kod kuće i malo paštete i... Došla je ona u taj klub gdje su separe i kristali i gdje su došli iz BMW-ovima. Sedi tamo, pi džus, pi ti materna koliko imaš, koliko su ti mama i tata, tani pa, ali ne. Onda dođe u klub s drugaricom, jel tako, evo, ti si menadžer. Pije taj džus i sam gleda po tim separeima kad će ih neko zvati da dođu ili im poznati piće, hoćete za naš separe. Pa ne može biti u džabe za separe. To košta. 12 sati i 2 minuta. Samo sam usno odradila. Šta si radila? Samo usno, jel? Vidim ja nešto da mi je malo čudnije. Da. Ali možda jesi trenirala i to? Malo nešto. Nisam sad previše. Nisi nešto prećerano, jel? Sad ćemo ti ja da treniramo. Baš si... Dobro, prošle godine si malo bila deblja, ja mislim. Ona punija, da. Kad je bilo to? Da. A sad ovako... Stani tu. Sad, druže, pored me. Pa dobro, eto, moja drugarica. Nikada zgodniju drugaricu nisam imao, iskreno, prirodno. Prirodno. Tebi je sve prirodno, realno, jel? Da. Samo usno što si malo radila. Ali dobro, to je hialuron, to će zlatiti. Pa dobro, to nije, to će da je to ispadne, jel? Za 3-4 mjeseca. Ali ovako, kao ovako, realno. Hvala ti. Ti si jedina prirodna. Hvala ti, druže, moje. Brate, odavno nisam imao ovakvu drugaricu, ne veraš? Da, osjećam pravo prijateljstvo. Pa šta ti smiješ, ozbiljno ti kažem. Pa jeste, i ja to osjećam. Da, znaš, kad nemam ono, nikakve osjećaje neki drugi, osim da budemo dobri drugom. Pa da. 12 i 11. Napolju nemaš ozbiljnu vezu. Ne, ali te, brate, Tanija, moram da ti kažem isto tako jednu stvar. Ja volim, čula si sve što govori. Ja volim ženski rod. Ali ne mogu te, brate, ne mogu da podnesem, brate, da neko ne cijeni sebe. Kako bi ti rekla? Kompromitujete, brate. Da sebe kompromituje na neki najgori način. Ne volim, žao, nije mi žao, nego prosto, ne znam, vrijeđa me kad vidim kako se određene osobe ponašaju, na šta su spremne, kakve sve osobe i postoje. Dobro proceni pa onda uleći. Naravno, nisam ja ti ovako, meni ti ja nisam ja u nekakvom odnosu trenutno. Ja pružam sebi zadovoljstvo, na svoj način.
ne koristim ja i ne iskorišćavam nikoga, niti bilo čiju dobrotu. Ne, to kažem, ako se baš zaljubiš i baš ono... To moram da pazim da kome ću da dam. Ja mogu da se šalim, da se zezam i to, znaš, ali ja sam... Kapiraš neko ko je pažljiv izuzetno prema ljepšoj svoje polovini drugoj, razumiješ? I onda ne želim da... Ti si Minu voleo. Ja sam nju volio abnormalno. I ona tebe. Stvarno, tu nema priče, ja to mogu da pričam svašta i da lupam. I dokazao si da umeš da voliš, ali morat ćeš da nađeš neki izbor da ti ne budi ono najgore u tebi. Da, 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 da. E, to je meni jako bitno. Sad tebra, ja snimam ovdje, meni, ja sam čuo si sinoć za malu, on ima neku energiju, nešto lagano je. To je meni sad u ovom periodu, okej. Ja mogu tu da, znaš, da imam neku... Sve sam ti rekao sinoć, sve sam rekao sinoć. Slušala si možda, možda nisi, nije bitno. Bio sam glasan. Uglavnom, a kroz neko vrijeme ćemo da vidimo. Ali nemoj da se igraš nečim emocijama. Molim? Nemoj da se igraš nečim. To nikad ne. To nikad ne radim. Detenci imate 17. Majke mi moje nikad u životu. Zašto bih se igrao? Ona zna kakav mi odnos ima. I ona, to je sasvim jasno, razumiješ? Ja ne želim da iskoristavam nju. Ja sam njoj rekao, ona non stop priča, mislim, tako kaže. Non stop priča je ubila s nekim. Ja ništa te bra, ja to ne zamjeram. Mlada si, ja nemam šta s tobom, ne želim prosto da razumiješ da ja mogu da ti pomognem, da mi kažeš, možeš li ovo da iskontrolišeš, možeš i ovo, ja ću da se potrudim vrlo rado, da ti izađem u susret, razumiješ? Ali, radi šta god hoćeš, da je tvoja stvar, ne treba da uđe neki drug. Kad uđe, ja vam dajem krevet. 13 sati i 7 minuta. Znaš šta je naš u Zagrebu za njihov zološ? Nisam bio. Prčija. Kunem ti se, naš kakav zološki, pa gore ideš nešto po ono. Pa... Stimo boš gledeš. Ma da, naš, pomorao sam isto obići ljudi na te... Gledao sam zološki zbog hobara. I ovako ova kretenka gleda u akvari, ja i uštine na dizda, da vidiš, ali skakanja bilo. Da, pa ti si zaljubio to. Znaš kako lavove imaju bijele tigrove. Čim on priča o njoj, kako ona slatko skače, to je... Gotova priča. Uđi, Majo, ajde. Na konstataciju Stefana Karića. Šta? Zaljubljen si ovo. Otočko. Jeste. Otičnu lemurku. A? Pa dobro, i vi ga provodite toliko zajedno vremena, vamo tamo, razumiješ? Ma. Ti nedostaje? Da. Ozbiljno lemur lodi. Pa jeste, da, verujem da jeste. Aj, jebate.